Dragi prijatelji, ljubitelji lepe i iskrene reči, dobrodošli na Slavoslov, treću sezonu takmičenja u besedništvu za učenike srednjih škola koje organizuje Crkvena opština Smederevska, Saborni hram Svetog velikomučenika i pobednosca Georgija. Ove godine Slavoslov će ugostiti talentovane retoričare iz Petrovca na Mlavi, Kovina, Smederevske Palanke i Smedereva. Ovo je treće četvrtfinalno veče. Polufinale prolazi tri takmičara. Večeras će naši umetnici usmene reči govoriti po dve besede, na izabranu i na zadatu temu. Zadata tema glasi: ono što smo napravili za sebe, umire zajedno sa nama. Ono što smo učinili za druge, ostaje zauvek. Večerašnji učesnici su Milena Gašić, treća godina Desto Đurać škola. Dijana Žunac, treća godina Desto Đurać škola. Treća godina gimnazija Petrovac na Mlavi. Ivana Talijan, druga godina gimnazija Smederevska Palanka. Dino Laković, treća godina Petrovac na Mlavi. I Dejana Vukomanović, četvrta godina ekonomska škola. Članovi stručnog žirija koji će dati svoj usavršeni sud o današnjim besednicima su Petrović Sanja, predsednik opštine Kovin. Srđan Dunčević, sveštenik. Ana Premisaljević, profesor srpskog jezika i književnosti. Jasmina Branković, profesor ruskog jezika i književnosti. Hvala i zadovoljstvo da vas pozdravimo i da vam poželimo da uživate u nadahnutim besedima naših najtalentovanijih mladih besednika. Ako iskrena, srdačna i lepa reč zaista isceljuje, krepi i oplemenjuje, onda ćemo svi mi večeras otići bar za nijansu bolji, ozareniji i uzvišeniji. Poželimo našim darovitim takmičarima inspiraciju, a nama slušalcima uživanje u skladnoj melodiji reči koju nam ispevava prekrasna ljudska duša. Prva će nam se predstaviti Milena Gašić, koja dolazi iz Desto Đurać škole. Kao što već znate, moja zadata tema glasi: ono što smo napravili za sebe, umire zajedno sa nama, a ono što smo učinili za druge, ostaje zauvek. Blago onom ko do vijeka živi, imao se rašta i roditi. Vječna zublja vječne pomračine, nit dogori, niti svjetlo zgubi. Jedan od najmudrijih Srba ove stihove napisao je u slavu brata oca Srbije, ne sluteći vožda Karađorđa, ne sluteći koliko je i o sebi samom rekao. Kako se Njegoš obijao i inspirisao iskonskom mudrošću i iskustvom svog naroda, da bi načinio najlepši, najponosniji venac slobode, ljubavi i poezije, tako i mi danas, obični i mali, snagu, znanje i ljubav pijemo iz Njegoševe poezije, naše. Uspeo je da objedini pojedinačno i kolektivno i načini luču koja i danas svetli. Nekako se na ovu svetlost nadovezuju zmajevi svetli grobovi, Brankovo kolo, Teslino kolona iz menične struje, Rakićeva Simonida, Bečkovićeva i Popina misa o Svetom Savu. Krug se zatvara, a u njemu su veliki, večni i obični mali. Jesu li i oni, zapravo jesmo li mi večni? Nisam li se suviše uzgordila razmišljajući o večnom? Znam da u pojedinačnom i kolektivnom pamćenju ostaju samo veliki ljudi i velika dela. Ali koliko je svakodnevnih, bezimenih ljudi ugradilo svoja znanja, ljubavi, čak i živote da se luča ne ugasi. Neki obični, a bogougodni ljudi. Dobri su bogougodni. Imamo sreću, osjećamo se ponosno. Čast nam je kada bilo gde i bilo kome možemo da govorimo o svojim precima. Ovaj narod bogat je velikanima, ali mislim da su pravo bogatstvo mog naroda preci čija imena danas ne znam, ali čijim se delima ponosim.
spomenici i neznanim junacima. Svi ti junaci su imali roditelje, prijatelje, potomke mnogi nažalost nisu, ali su svoje živote učinili večnim baš zbog potomstva, narodnika. I ja sam jedan od potomaka nekog dečaka na Sremskom ili Solunskom frontu, nekog koji je svojom smrću na prokletijama obezbedio mom pradedi da ima mene. Svaki čovek živi svoj mali, manje više obični život. Svi smo smrtni, najjači, najveći, najmoćniji. Ti silnici, valjda su jedini koji misle da posle njih nema ničega, nikoga, već samo tamo. Zaslepljeni sobom, svojim delom, veličinom, ne vide titravu luču u rukama i srcima ostalih ljudi. Ali u srcima ostalih ljudi, neznani junaci, Stefan, Mihajlo, Dijana, Jelena, Lena, sigurno ste neko ime koje vam mnogo znači prepoznali. To su naši večni oslonci. Nekoga su rodili, vaspitavali, nekome pomagali, za nekoga se žrtvovali. Bili su veliki i danas su veliki, a njihova dela žive u nama. Dobrota koja prkosi tamo. Mrtvi jesu, svi ćemo biti, to je prirodno. Ali su svoje živote, mrtvi jesu, svi ćemo biti, to je prirodno. Ali su svoja dela ukradili. A život je borba, neprepuštanje, ma koliko trenutak bio beznadešan. Slabar, oni neće čuti počasne protune i ne treba. Njihova imena izgovaraju potomci sa mnogo ljubavi svojoj deci i time produžavaju i njihove i svoje živote. A mi danas, jesmo li se zaista odrodili i postali sebični, te živimo samo svoje male živote misleći da su jedini. Govorimo o svojoj generaciji. Verujem da nismo. Mnogi moji poznanici čine dobra dela u granicama svojih mogućnosti. Neko mi pomaže da napišem seminarski rad. Neko me teši kada mi se svet obruši u glavu. Neko me voli baš ovakvu kakva jesam. Neko me je naučio da kliza, da se šminka, pokazao kako se piše i računa. Nije to malo. Neko mi stalno otvara vrata koje ja ne primećujem. Neko me do duše i isputa, ali tu je ruka na koju ću se osloniti. Neko mi lučom osvetli budućnost kada mi... Neko mi lučom osvetli budućnost kada mi izgleda suviše mračno. Svaki moj neko ima ime, svaki vaš neko takođe. Svi oni su bogougodni, nesebični. Nesebičnost je primerena čoveku najviše kada je dete, kao i dobrota, iskrenost. Ali život nije bajka, dovoljno smo odrasli, pa smo to već osjetili. Svaka bajka, svaki život ima svog junaka koji savladava prepreke, ali nikako sam. Nisam ni ja sama u svojoj priči. Zapravo, ja živim u našoj priči. I ostavit ću mali treptaj za buduće priče. Obećam, želim, mogu. Svi možemo ako pobedimo sebičnost dobrotom, ljubavlju, ako živimo u zajednici sa Bogom, sa ljudima. Hvala. Našao se u nepoznatom svetu, u civilizaciji, znatno naprednio je od one u kojoj se rodio. Oteli su ga, promenili mu ime, veru,
učinili sve da zaboravi ko je i odakle je. Dečak, odrast, izdvaja se željom za sticanjem znanja, mudrošću, kreativnošću. Ne bi se razlikovao od svojih vršnjaka da nije bolji. Dečak je postao mladić, postao je deo sveta za koji je u detinjstvu mislio da donosi samo zlo. Možda se pitao da li će i on sam, sada svojom voljom, postati zločinac. Da li će svojoj maloj zemlji donositi nesreću? Hoće li i on otimati tuđu decu, možda svoje rođake? Odgovori na sva ova pitanja nisu bitni. Prošlo je mnogo vremena, dečakovom zemljom prolazilo je mnogo zločinaca, bilo je mnogo zla. Ta zemlja je mala, brdovita na raskršću, pa je nekako postalo normalno da se na raskršću puteva, vera i naroda dešavaju nesreće. Narod u kome je dečak potekao, na to je navikao. Narod u kome se dečak proslavio, napustio je dečakovu rodnu zemlju. Rekli biste da se i on odrekao svoje zemlje. Živeo je i sahranjen u zemlji u kojoj se proslavio, u kojoj je rekao vladao. E, grešite, ta zemlja danas ne slavi. Pominje se u istoriji vrlo popularnim TV serijama, ovako ili onako. Istoriju pišu pobednici, tumače je preživeli, ovako ili onako. Ona mala zemlja, brdovita, ne govorim o Srbiji, nikada nije i neće zaboraviti dečaka jer ju je zagrlio, povezao sa velikom imperijom, učinio delom svog srca i fizički, jer ona je u njemu uvek živela. Zagrlio je rukom, lukom, srcem, kao kada je Bog u nebesima postavio dugu da se opomene zaveta začinjenog sa ljudima. Dečak je 1516. napravio 12 lukova da bi njegovo oko sokolovo moglo da pogleda, da bi svaki putnik mogao da prošeta. Počeo je 1516. a onda je jedna modernija, što ne znači naprednija civilizacija, 1914. uništila samo jedan luk. Dečak od naruka je popravio. Kao što rekao, oni uvek popravljaju i za sebe i za drugi. Da li ću ja 2015. ili 2016. godine, dakle 500 godina od podizanja lukova, moći da ih pogledam, da preko njih prošetam, a da mi ne treba pasoš? Možda će to moći neki moj potomak u narednom veku. Važno je da tih 12 lukova, nije ih slučajno 12, postoji. Čemu mogu da zahvale za svoje postojanje u sve trošnijem svetu? Ili kome? Odgovor je jednostavan i nećete ga naći ni u jednom istoriji. Odgovor je zahvaljujući delu ljubavi i nesebičnosti, zahvaljujući delu učinjenom zbog drugih i radi drugih. Dečak koji putnicima olakšava puteve, a stanovnicima te male zemlje življenje, dečak koji nikada nije zaboravio ni ko je, ni odakle je već 500 godina i čije delo nam ostaje zauvek, je Mehmed Paša Sokolović. O njemu ne može da govori bilo ko, ovako ili onako. Lukovi njegovog srca, mudrosti, nesebičnosti su večni, kao i njegova, naša, višegradska i drinska ćuprija. Hvala. Naredni besednik
Dobro večer, moje ime je Kristina i besedit ću vam na zadatu temu ono što učinimo za druge umire zajedno sa nama, ono što napravimo za druge umire zajedno sa nama, ono što učinimo za... Ono što učinimo za sebe umire zajedno sa nama, ono što učinimo za druge traje zauvek. Koliko puta ste svi vi ovde prisutni čuli istorije učiteljica života? I zaista je tako. Istorija nas uči da je apsolutizam pogrešan i da rat ne donosi ništa dobro. A tu su i ljudi koji su ostavili neki trag. Sada oni su istorijske ličnosti, ali nekada oni su bili sasvim obični ljudi koji su živjeli svoje živote kao i mi sada ovdje, samo u malo drugačijem vremenu. Mnogi geniji koji su svoju genijalnost nesebično podijelili sa svima nama. Mnogi ljudi koji su svoj život posvetili tome da urade nešto za čovečanstvo. Koliko je samo ljudi koji su usvojili decu, koji su tim malim bićima pružili topao dom i nesebično ljubav. Ljudi koji su pomogli toj deci, koji su tu decu učinili srećni. A šta je plemenitije od toga? Koliko samo ima ljudi koji su donirali svoje organe posle smrti? Sve nas čeka smrt i to je nebitno. Ali, posle smrti naše telo istruli. Ne ostane ništa. Ništa sem našeg duha. Nas više nema, ali mi i dalje možemo da pomognemo nekome. Ti ljudi su pomogli. Koliko je samo ljudi koji svoju popularnost koriste da bi pomogli nekome? Za humanitarne akcije i za pomoć raznim ljudima i raznoj deci. Gde svako može da uplati koliko ima i to uradi većina ljudi i zajedno uspeju da spasu ljudski život. A vi koji sedite sada ovde, da li se ikada zapitate šta ste vi učinili za druge? Znam, poslali ste jednu ili dve poruke za bolesnu decu i to je to. Jer nemate vremena, jer živite u Srbiji i još neki izbog. Ne možemo svi da budemo geniji i ne možemo svi na taj način da doprinesemo čovečanstvo. Ali svi možemo i moramo da budemo humani. Znam, imate dovoljno za sebe. Trudite se da sve što dobijete, da sve što zaradite, pružite svojoj porodici. Ali ne budite toliko sebični. Osvrnite se iza sebe. Stavite se u situaciju tih ljudi. Oni razumeju, ali razumite i vi. Zamislite da su vaša deca, ne daj Bože, u toj situaciji. Kako bi se osjećali? Nemoćno, užasno. Tako se osjećaju i oni. Kako kriza raste, humanost i ljudskost pada. I šta mislite? Šta će biti za 500 godina? Kriza će biti veća, vreme će biti gore. A šta će od humanosti ostati? Humanost ne sme da zavisi od vremena i krize. Ne smemo da budemo toliko sebični. Ne smemo toliko da grabimo za sebe. Ne smemo jer to nije pošteno. To nije pravedno. To nije ljudski.
I ne treba se pitati šta su drugi učinili za nas, već šta mi možemo da učinimo za njih. Hvala. Da budemo drugovi, ne da budemo sebični i da ne mislimo samo na svoje. I zaista je tako, biti prijatelj, drug, kolega, komšija, isključuje svaku sebičnost i egoizam. Jedno sa drugim zaista ne ide. Učili su nas da je ugađanje sobstvenim interesima, posebno ako se posvesti interesima drugih ljudi, loše. Ružno da se to ne ceni, a da ono što je pravedno i moralno misliti na druge, njihove želje, na njihove potrebe i snove i činiti sve da oni budu ispunjeni. Učili su nas da će onoliko koliko mi poštovamo druge, drugi poštovati nas. Kasnije, kada malo stasamo i ponešto iskusimo, vidimo da nas život demantuje. Vidimo da ipak najbolje prolaze ti koji misle na sebe i na svoje ciljeve. Oni koji neće pomoći drugu pred kontrolom jer su učili samo za sebe. Ili oni koji neće otići sa odeljenjem za časa isključivo da se ne bi zamerili profesoru. Oni koji će svoj džeparac znati da potroše samo na sebe. Tako i valjda u životu najbrže prolazi. Često se i mi zapitamo da li je to zapravo pravo rešenje, da li treba da budemo takvi. Ali grabeći tako ka cilju, ne vidimo da ostajemo bez nama dragih ljudi. Na kraju, kada sve to postignemo, shvatamo da smo sami, da je sve ono što nam je nekada delovalo veliko i važno, zapravo malo, da počinje da bledi i da gubi sjaj. Biva kratkog daha. Naš uspeh umire zajedno sa nama, jer se i ticao samo nas. Naravno da ovo ne znači da mi za sebe ne treba da uradimo ništa. Mi stičemo diplome, bavimo se sportom, muzikom, umetnošću, imamo hobije. Ali sva naša znanja, sve veštine, posebno ljubav, imaju svoj smisao tek kada ih upotrebimo za dobrobit drugih. Tek tada vrede, nalaze svoju svrhu i ne padaju u zaborav ili pamet i Bog i ljudi. Učiniti dobro za druge je poziv od Boga. Želja da učinimo svet boljim i da se stvaralački umešamo u životnu situaciju. Bog nas poziva na saradnju. On želi da zajedno sa njim podelimo brigu o nemoćnima i da deo te brige preuzmemo samo na sebe. Da pružimo ljubav tamo gde su suze i strah i gde je nevolja i beda. Ako smo zdravi da se nađemo bolesnome, ako smo srećni da utešimo tužnoga, ako smo odmorni da odmenimo umornoga, da budemo kao Bog onima koji su izgubili veru Boga. Da lik samoga Tvorca vidimo u svom bližnjem. Da Boži lik poštujemo u svakom čoveku. Tek tada će se na nama ispuniti reči Hristove, blaženi i milostivi jer će biti pomilovani. Potrebno je da se ponovo vratimo u detinjstvo i setimo svega što su nam stari govorili. Da svoje ruke isružimo svima, da se otvorimo za sve i da tek tada postanemo bezgranični. Kao što nisu zaboravljena dela Svetog Save, Nikole Tesle, Kneza Lazara, mnogobrojnih vojnika, pronalazača, naučnika, tako neće biti ni ova naša. Ma koliko nam delovalo malo, ona su dobra i iskrena. Uvek će ih neko pamtiti, to će biti naša nagrada pred Bogom. A kao što svi znamo, samo dela ljubavi ostaju za uvek. Sljedeća takođe je Katarina Lažić. Da li se osjećate lepo ili vam posle bude žao zbog toga? Da li se pitate hoće li taj neko ceniti to? Hoće li sutradan i on vama pomoći?
Da li vam se po glavi vrzmo ono čuveno pitanje? Pa zašto bih ja nekome pomogao kad ni meni niko ne pomaže? Mučim se, radim i ništa. Ja kažem, budi čovek među ljudima. Pomozi, podeli. Ne budi sebičan i ohol. Ne budi gord. Kakva je korist od neljubaznosti i nepoštovanja? Probajte. Ponašajte se prema čoveku kao prema psu u utelici, kad moram tako da kažem. Ali samo ćete izazvati čoveka da se i on isto tako ponaša prema vama. U stvari, ne pokušavajte. Svi se mi već tako ponašamo jedni prema drugima. Znate ono, oko za oko, zub za zub, nek komšiji crkne krava i ostalo. Znate li tu priču? Kada je zlatna ribica htela da ispuni čoveku tri želje. Prva je bila da komši preko puta crkne kravu, zato što je imao bolju kravu od njega. Druga je bila da komši pored crkne krava, jer komšija pusta kravu da paste pored njegove bašte i on nema rod. A treća je bila da njemu crkne krava, da ne bi sutra on morao njima da daje mleko. E to je mentalitet našeg naroda. Ljudi. Budimo ljudi. Svuda imamo tu dobru i lošu stranu. Ono što činimo za druge ne mora uvek da bude ispravno. Nas to ispunjava, ali druge unesrećuje. Hitler. Na sam pomen nas poguzmu žmarci. Strah se javi u nama. Gledamo na njega kao na zlo. Želeo je da uništi narod. Zatvarao je ljude po tim užasnim logorima gde su ih ubijali i mučili na tako okrutne i nama nezamislive načine. Želeo je da ide sam protiv svih. Postao je žrtva sopstvenih ambicija, zaslužio večno proklinjanje i mržnju. Dobro se dobrim vraća. Konstantin Veliki bio je rimski car koji je donao dve sudbonosne odluke koje su promenile tok evropske istorije. Milanskim ediktom on je proglasio versku ravnopravnost. Zaustavio je progone hrišćana i dozvolio im je da slobodno ispovedaju svoju veru. Bez straha. Naravno, tek kasnije je hrišćanstvo postalo i državna religija Rimskog carstva. Ovo smatram delom koje je iz ljubavi učinjeno za dobrobit drugih. Da Konstantin nije zaustavio progone hrišćana, verujem da nas ovde, pravoslavnih vernika, ne bi ni bilo. Ili bismo pak živeli u strahu da će nas neko ubiti, jer smo moralna bića kojima je Bog podario slobodnu volju, da slobodno žive i veruju u ono što žele. Čini dobro i dobro će ti se vratiti. Čini dobro, ali ne budi ohol. Nemoj se hvaliti. Ne izgovaraj velike reči, već čini velika dela. Čini dobro, ali ne budi samoljubiv. Samoljubivi su oni koji sa radošću uzimaju, a sa tugom daju. Čini dobro kako bi okajao svoje grehe i pronašao spasenje u ovom ili životu koji nam sledi. Čini dobro i ne boj se. A sada ćemo pozdraviti Dejanu Kumanić. Dobroveče. Moje ime je Dajna. Pre svega zahvalila vam se što ste došli uopšte po ovakvom vremenu. To stvarno svima nama ovde mnogo znači. Svi mi za sebe volimo da mislimo kako smo dobri, pošteni, pravedni. Kako smo uvek spremni da pomognemo drugima, kako smo uvek tu za druge. Isto tako želimo da i drugi o nama to misli. Ali, nažalost,
realnost je drugačija. Egoizam vlada. U svima nama postoji taj dubok trag egoizma. Ali, iako on postoji, mi ne treba da budemo njegov rob. Sada ćemo ispričati priču o Borku Nikitoviću, možda su neki od vas i čuli za njega. Naime, on je bio najbolji student na dva fakulteta, završio je tri. ETF, Bogosloviju i Vojnu akademiju. Dakle, veliki talent. Nekako nakon što je završio Vojnu akademiju, u Hrvatskoj izbio rat. On je bio zadužen za jednu vojnu jedinicu. U rogu u kojem se nalazi je upala ručna granata, bomba. Svestan da će svi oni da poginu, on se svojim telom bacio na bombu koja je eksplodirala, raznala njegovo telo, ali su ostali preživeli. I danas se na mnogim univerzitetima u Srbiji dodeljuje nagrada koja upravo nosi njegovo ime. Nagrada namenjena najboljim studentima. I eto, zar nam on nije posvedočio da mi ne moramo da budemo rob egoizmu? Za na kraju krajeva to i nije suština naše pravoslavne vere. Da se žrtvamo za drugoga da bi došli do carstva Božijeg. Da celog sebe damo nekom drugom i da ne tražimo ništa za uzvrat. Ali, iako to svima nama deluje teško, nemoguće, to je ipak moguće i evo, Borko nam je upravo to pokazao. Jer ako uradimo nešto za drugoga, to ostaje u srcima ljudi, ostaje u srcu tog nekog, ostaje u srcu Boga. A ako uradimo nešto za sebe, to smrt briše. Umiremo i ništa iza sebe nismo ostavili. Da li je to zaista ono što mi hoće? Ja mislim da ne. Hvala. Sada će nam se takmičari predstaviti i na slobodnu temu. Prvo ćemo čuti Milena Dačić. Govorit ću o slavi. Svaki Srbin ima po jedan dan u godini koga on slavi i to se zove krsno ime Sveti, Sveto i Blag dan. Domaćin se stara i pripravlja za cijelu godinu kako će i s čim će se proslaviti krsno ime. Kad bude u oči krsnog imena, onda zađe jedan iz kuće, obično mlađi, pa po selu zove sve seljake koji to krsno ime ne slave. Pa pred svakom kućom skine kapu i obično ovako počne. Pozdravio je otac ili brat da dođete. Kad zvanice dolaze svečarima u kuću, obično ovako govore. Dobroveče i čestito ti sveto, slavio ga mnogo ljeta i godina u zdravlju i veselju. Zahvaljujući Vukovom meksikografskom radu i rječniku, znamo kako su naši preci slavili. Kao što nam veliki broj lirskih i epskih narodnih pesama omogućava, pruža narodno svedočanstvo. Slavu slavi srpski knez Lazare, u Kruševcu, gradu Skrovitome, svu gospodu za sofru sjedao, svu gospodu i gospodičiće. Slava je okupljanje oko ognjišta. Znači, slava je neraskidivo vezana sa verom i crkvom, jer su one naše istinsko ognjište. Zato domaćin odnosi u zoru krsnog imena kolač u crkvu. Zato sveštenik dolazi da osvešta dom pred blagi dan. Ako smo, što dobro znamo, jedini narod koji u svojoj kulturi ima slavu, jedini narod koji proslavlja krsno ime, onda bi trebalo da smo veoma verujući narod. Jesmo li? Postavljam sebi i vama ovo pitanje da ga razmotrimo bez licemerja, pošteno i iskreno. Počnimo od Svetog Save. Kao što uvek nekako o njemu i treba da se vratimo kada smo na muci. Srbi slave od doba Save Nemanjića koji je svojom i Božjom mudrošću uspeo da nas krene sa puta i idolopoklonstva u vreme svog zemaljskog života. Nije slučajno Savindan školska slava. Školska znači i nastavnička i đačka.
Vekovima smo bili i bit ćemo Savini đaci. A đaci ko đaci mogu da pogreši. To mi i služe učitelji, pastiri, da usmeravaju svoje đake i stado. Naš večni pastir i danas opominje. Čini mi se da mu je posao sve teži, da je, kao i mi, pred sve većim iskušenjima. Ali mudri pastir zna kako. Naučit ćemo i mi. Opsetit ćemo se. I danas se domaćini brižno, radno i sa radošću spremaju za proslavljanje krsne slave. Doduše, čujemo da je obeležena. Kakav ružan izraz koji nikako ne bi smeo da stoji uz reč slava. Slava se slavi čak i u najtežim trenucima. U ratu, u bolesti, u nesreći, u žalosti. Slava je slavlja u srcu jer je ljubav i veza spona između prošlosti i budućnosti horizontalna. Ali slava je vertikala kada oči dižemo ka Gospodu. Taj put je teži, ali i lepši. I danas rekoh, domaćin, porodica proslavlja krsno ime. Ali postoje domaćini koji slavu proslavljaju u restoranu, zapravo kafani. Često čujemo i ja o večeras idem na slavu naješću se sarbi. Kod njih je najbolje pečenje. Hala ću se najesti kolača. Šteta što je ove godine posto, a ona sprema 18 vrsta kolača. Ne, nego 23. Znamo da je ovako i smešno, i ružno, i tužno. A tek kakvi su bili taniri, esce, kako sve blista. Oprani prozori, no možda i bolje u restoranu da se ne prlja. E baš ovako se uprlja duša. Ovako se ponovo klonimo idolima koji su se maskirali i privlače nesigurne duše. Slava je da ne zaboravimo kolač, vino, sveća i koljevi. Krsni kolač mora biti od pšenična brašna u kiselo umješen, kaže Vuk. Sveću pali domaćin. Koljevom se služimo pre sjedanja za sofru. A šta će biti za sofrom, na sofri nije važno. Važno je da je od srca. Slave nisu i ne smeju da postanu bahanali. Parada pijanstva i kiča. Rasipanje novca. Dodvoravanje gostima. Element društvenog prestiža. Vreme je da se opomenemo. Da poštujemo sveto. Da se uspinjemo vertikalom svoga spasa. I ostanemo dostojni ljudi, domaćini, Srbi. Da se saberemo i sabiramo i slavimo verom, ljubavlju, nadom i pesmom. Ko pije za slave Božje, pomoz mu Bože i slavo Božja. A šta je lepše od slave Božje i od večere s pravdom steče? Da slijedimo svog pastira, sve svoje mudre učitelje. Hvala. Da živimo zdravo ili smeće van grada. Najveća radničarska tvrđava u Evropi podignuta je na ušću jezera Dunav. Poslednju srpsku prestonicu od neprijatelja štitili su Dunav i jezera spojeni jednim veštačkim kanalom. U svim geografskim udžbenicima, na svim kartama ucrtana je reka Jezava. Većina nas zna gde je ušće jezave u Dunav i samo teorijski zna gde je jezava reka. Samo mali broj Smederevaca zna kuda protiče jezava. Znate li? Jezava protiče na 5 minuta hoda od moje kuće. Protiče kroz Godomin. Veliko naselje. Zapravo to što protiče i nije reka. Vodu prekrivaju plastične flaše, kese, bačeni frižideri,
gume, olupine starih žutih autobusa, fekalije. Slušam priče mojih roditelja koji su se tu kupali, pecali, provodili dane posmatrajući divlje patke, labudove, galebove, a moja deca valjda neće slušati priče kako od smrada, pacova, često podmetnutih požara nisam smela da šetam, dišem, odrastam. Naš grad i javno komunalno preduzeće Čistoća u saradnji sa Ministarstvom za poljoprivredu i zaštitu životne sredine krajem prošlog veka, a to nije bilo tako davno, napravili su privremenu deponiju. Baš je privremeno. Njeno ime izgovaram sa mnogo ironije, kao i nazive Čistoća, ekologija. Mnogi od vas će pomisliti, ma to je tamo u Godominu, koji šiša. E grešite, sve nas neko šiša i zavrće nam uši. Ta privremena deponija se privremeno više od 3 decenije nalazi na mestu koje je od centra grada udaljeno samo 1 kilometar. Nalazi se takođe i na odsednom terenu ispod kojeg su podzemne vode udaljene nekoliko stotina metara od izvorišta iz kojeg se grad snabdeva vodom. Samo nekoliko stotina metara od izvorišta iz kojeg se grad snabdeva vodom. Ispod deponije je gasovod, a iznad dalekovod. Mogla bih da vam definišem i prilično stručno vam objasnim sve ove pojmove. Mogla bih da vam objašnjavam razne podele otpada, izvore otpada, ali ne bi vam bilo zanimljivo. Mogla bih da govorim i o rešenjima koje je već pomenuto ministarstvo, koje je promenilo ime od kad, rešava ovaj problem, donosilo od 2006. godine do danas. Reći ću samo da je u junu 2012. godine pompezno sklopljen ugovor o sanaciji i zatvaranju deponije između grada Smedereva i konzorcijuma Millennium Team. Opet bih se vratila ironiji, a to je poslednja vest da je 10. februara 2015. godine potpisan sporazum o izgradnji regionalnog centra za zbrinjavanje komunalnog otpada u Smederevu. Nije važno ko je, kako i zašto napravi ovu divlju deponiju. To više nije važno. Da je pripitomimo, niti možemo, niti smemo. Ono što možemo je da izvučemo glavu iz peska ili iz đubreta i progovorim. Ja sam Smederevka, Godominka. Nekada sam sa prozora svoje sobe gledala tvrđavu, a sada gledam Brežuljak, Breg, Brdašce. Nisam baš stručna da definišem to što je nastalo od đubreta, otpada. Ostaje mi da gledam u nebo i nada i vera da ćemo Godominci, Smederevci, svi ljudi zdrave pameti pobediti ovo čudovište koje smo sami napravili. Ili će ono pobediti nas, i Godomince, i Smederevce. Ako nešto ne učinimo, pitanje je šta ćete vi videti kroz svoje prozore. I da, da živimo zdravo. Hvala. Ne osuđujmo, već razumimo. Koliko ste puta vi koji sedite sada ovde osudili nekoga na osnovu izgleda, a da ga niste ni upoznali? Mi ljudi mnogo osuđujemo i previše vređamo. Ponašamo se kao da smo savršeni, kao da nemamo ni jednu manu dok ih drugi imaju nebrojeno.
tolerantni, ne umemo da razumemo. Ne umemo ili nećemo. Stalno tražimo neko savršenstvo, a nikada se ne zapitamo da li smo mi savršeni. Ne želimo ili ne smemo da se pogledamo u ogledalo i da objektivno procenimo svoje mane i svoje vrline. Ne smemo da izvadimo papir i da sa leve strane napišemo svoje mane, a sa desne svoje vrline, jer se bojimo da će spisak sa leve strane biti malo duži. Pa nam je zato lakše da osuđujemo druge, njihove postupke i njihove živote. Osuđujemo, ali ne pokušavamo da razumemo. Evo, na primjer, vi vidite mene i mislite da ja ne vodim računa o svom izgledu, da sam zapostavila sebe. Ali grešite. Meni je i tekako stalo do svog izgleda, ali teško mi je. Imam više kilograma i zar to znači da sam manje vredna nego vi? Smejete mi se što ne mogu da prođem kroz manja mesta, što nosim široku, ružnu odeću. Ani ne znate koliko sam puta bila tužna, koliko sam puta plakala jer ste me ismevali. A i kakve to veze ima sa mnom? Sa mojom ličnošću, sa mojim osobinama. Kada se probudite ujutru i pogledate u ogledalo, da li ste zadovoljni onim što vidite? Vi ni ne shvatate koliko ste srećni što ne morate da radite mučne vežbe u teretani i odrećete se najdraže hrane. Vi ni ne shvatate koliko je teško to što gde god da dođem, ljudi me etiketiraju kao debelu osobu. Izbjegavaju me. Ali to nisam ja. Niste me ni upoznali, a već ste mi sudili. To smo uradili i sa Bojanom, koja nas predstavlja na Euroviziji. Pre nego što smo i čuli kako peva, prva reakcija bila je: ma šta će tu ova debela? Ali šta je bitno na Euroviziji? Stas ili glas? I sledeći put, pre nego što osudite, setite se majmuna koji se ogleda u ogledalu i govori: gle kako si ružan, gle kako si dlaka, hvala Bogu, pa ja sam tak. Govorit ću vam o odnosima unutar porodice i o tome koliko su se oni kroz vreme menjali. Pokušat ću da vas kroz jednu priču približim temi. Naime, trenutno se na televiziji emituje jedna serija. U središtu radnje nalaze se unuci koje deda sa sela, uprkos tome što ni oni, ni njihovi roditelji nikada za njega nisu pitali, nesebično ključe u testament. Ostavlja im 1.000.000 eura pod uslovom da godinu dana provedu u njegovom rodnom mestu. Ukoliko u tome ne uspeju, novac ostaje selu. Deca različitih roditelja, ali svejedno iste krvi, bivaju jako nesložna. Slabo komuniciraju među sobom i spletkare. Svako od njih radi sve kako bi svoja dva rođaka eliminisao iz igre i novac zadržao samo za sebe. Umesto da se u najgorim trenucima udruži i budu složni, oni rade sasvim suprotno. Najgore od svega je što ih njihovi roditelji, inače brat i sestra, u tome podržavaju. Sigurna sam da veliki broj ljudi veruje da se sreća može kupiti novcem. Ali pitanje je do kada će ta sreća trajati. Dok ne potrošimo novac. Dok sjaj naših lakovanih cipela i bleštavih haljina potpuno ne izbledi. Ili dok, kada najverovatnije poželimo da sa nekime uživamo u novcu, shvatimo da ne mogu sa kime. Kada shvatimo da smo tuđi sebi i onima od kojih smo potpuno. Onda, kada nam za sreću bude trebalo mnogo manje, nećemo biti srećni. Možda tada shvatimo da je ovaj život jedino što imamo, da ga nikada ne treba prezreti, da će nam, ako ovako budemo nastavili, najvažnije stvari u životu uvijek izmicati. Nekada
su porodice brojale mnogo članova i u njima su ljudi živjeli srećno i harmonično. Danas su porodice malobrojne i u njima vlada nesloga. Sada svako dete mora imati svoje računare, svoju igračku. Stvari koje su nekada spajale ljude, danas ih razdvajaju. Ranije su se ljudi žrtvovali jedni za druge. Imamo primjer Milunke Savić koja je umjesto svog brata otišla u vojsku. Ko će se danas žrtvovati za vas? Ljudi se razdvajaju i dele. Najbliži se poštuju sve manje ili se ne poštuju uopšte. Ljubav ima malo ili uopšte nema. I ono malo razgovora svelo se na svađe. Ipak, nesumnjivo je da i dalje postoje one velikobrojne porodice koje u nemaštini kao jedinu svetlu tačku imaju baš tu sreću koja ih spaja. Koja izlazi iz mračnog tunela vide samo zahvaljujući ljubavi koja je tu da navijača sve prepreke na koje naiđu u životu. Vi vodite računa o stvarima koje su ključne za vašu sreću. Pazite da mirna luka u kojoj ste sigurni od svih vetrova i valova za vas ne postane nedostupna. Hvala vam, veselnik i Katarina Lagović. Čovek nije stvoren za poraz. Poznajete li osobu koja nikada u životu nije bila poražena? Ako je znate, molim vas, dovedite je jer želim da je pitam, a i vas. Kako je to ne biti čovjek? Ne imati ambicije, ne žuditi za stvarima koje nemaš, ne juriti svoje ciljeve. Kako je to ne biti povređen? Ali, da li je to moguće u ovom svetu u kome čovjek živi i u kome, da bi osjetio pobedu, mora da očvrsne i uči na porazima? Da li ste vi nekada osjetili poraz? Onaj neprijatan osjećaj koji vas proganja i par sati posle samog poraza tera vas da preispitate sebe, gde ste pogrešili i zašto ste sebi dozvolili da izgubite. Naravno da ste osjetili poraz. Svako od nas je bar jednom u životu krivio sebe, optuživao za neuspeh, i bio nespreman da prihvati činjenicu da je izgubio. Čovek nekada nesvesno aktivira taj mehanizam odbrane, ne prihvata stvarnost. Ali to je valjda normalno jer čovek teži savršenstvu, nekim idealima, želi pobedu, a poraz odbacuje jer nije stvoren za njega. Naravno, nisu svi porazi isti i ne prihvata ih svako isto. I ne možemo da poredimo nepoloženi ispit sa osobom koja je obolela od one najopakije bolesti. Položit ćeš ispit za godinu, dve, pet. Ali koliko vremena ima bolesna osoba? Koliko vremena ima da izbegne smrt? Može li se smrt izbeći? Ne može. Vreme prođe i kako prolazi, valjda svako sazri i shvati da je nemoguće održati stalnost. To je nemoguće jer savršenstvo se teži, ono se ne postiže. Sećate li se ukusa pobede? Onog slatkog zadovoljstva koji vam ispuni srce? Na dobro se čovek lako navikne, uz pobedu zaboravi na poraze, i više nije bitno ono što je bilo, već samo ono što će biti. Požuda za novim stvarima, ostvarenje novih ciljeva i ljubav. Možda je vama neobično što pominjem ljubav, ali za mene je to ključna reč. Smatram da samo u ljubavi ne možemo osjetiti poraz. Ljubav je začarani krug sreće koji može da izgubi samo ukoliko ona nije iskrena. Ljubav je tu da nas podsjeti da u životu i posle poraza nije sve izgubljeno.
da uvek imamo i uvek ćemo imati osobe koje su tu za nas, koje nas vole i koje mi volimo. Ako Bog odluči da neku nama dragu osobu preseli u onaj bolji i lepši svet, mi ni tada nismo izgubili gore. I dalje je volimo i dalje se nadamo u tom večnom životu sa njom. Ukoliko pitate mene, jesam li spremna za poraz? Da, jesam. Spremna sam na poraz jer dokle god pobeđujem i imam za šta da se borim, poraz nije bit. Tek život i sva njegova iskušenja, ali i vi stariji koji ste već iskusili sve čare i blagodati života, ali i one njegove loše strane. Jer ovo čemu ću vam večeras pričati se ne tiče samo pojedinca, već i svih nas. A govorit ćemo o problemu narkomanije. Naime, ispričat ću vam jednu tužnu sudbinu mladića mojih godina. Njegovo ime je Marko Savić iz Novog Pazara. Njegovi roditelji su bili imućni. U životu su mu pružili sve. Ali u novcu, tim materijalnim stvarima, u devojkama, u putovanjima, on nije pronalazio sreću. Nije se osjećao ispunjenim. I iz tog razloga je vrlo mlad krenuo da se drogira. Naime, u početku nije bilo očigledno da se on drogira, ali vremenom je njegovo zdravlje bivalo uništeno. Postao je nasilan. Otimao je i pljačko, čak i od svojih roditelja kako bi došao do novca za drogu. Iz istog razloga je ubio najprije drugaricu i završio zatvor. Droga mu je uništila život. Ali droga je uništila i milione drugih mladih života. Koliko ima samo danas Marka Savića, širom Srbije, širom sveta, koji prolaze kroz duhovnu krizu, koji tragaju za smislom, za srećom, za radošću koje ne mogu da pronađu. Koji duboko u sebi osjećaju besmisao i očaj i utehu pronalaze u drogama. Mi kao hrišćani smo prizvani da im pomognemo, da izađemo u susred, da im pomognemo da otkriju smisao. Eto, imamo izuzetan primer manastira Kovilje na Fruškoj Gori, u kome se narkomani leče tako što im se tamo pruža uteha, vera i nada. Pa zato i mi ne možemo ih osuđivati. Pomozimo im da otkriju da na svetu ipak ima ljubavi, radosti i sreće. Pomozimo im da shvate da je život jedino vredan i da je samo jedan. Pomozimo im da shvate da život ipak ima smisla. Hvala. Hvala na strpljenju, na trpeljivosti što ste nas čekali. Nadam se da nismo odužili ovo naše veće mudraca. Eto, odluka je ovakva. Donesena je zaista na osnovu komentara i zapažanja svih nas. Dakle, nije jednoglasno. Naravno, bilo je to previranja, komentarisanja. Pa da krenemo od 6. besednika. Šesto mesto, na osnovu našeg reagiranja, Dajana Vukomanović. Da kažemo odmah šta mu se dopalo od Dajane. Dajana je imala jednu spontanost, jednu neusiljenost. Kad je istupila, zaista svima nama se učinilo da će to biti briljantno. Međutim, onda je posustala sa argumentacijom, imala je nekih intonativnih propusta, kompozicijski je malo bila takođe labilna, ali složite se sa nama da je tema koju je odabrala, slobodna tema, zaista jedno široko polje i da je mogla da nađe drugačiji pristup. Eto, to je neko naše zapažanje i opšti sud.
Peto mesto, Kristina Milodinović. Samo Kristina. Kristina. Kristina se pozabavila, govorimo sada ovde, jer kada je reč o prvoj temi, ovoj prigodnoj temi, zajedničkoj temi, Kristina je odgovorila u manjoj i većoj meri skoro identično kao i ostale takmičarke, naglasit ćemo uvek ovu drugu temu. Ona se pozabavila jednim aktuelnim pitanjem koje zaista muče sve nas, svakog pojedinca, ali eto, na neki način smo joj zamerili tu ličnu notu što je išla sa tog ličnog aspekta i na neki način izazvala empatiju koju, eto, besednik i treba da takne sve nas, ali opet to učinjeno sa lošom argumentacijom, na neki način. Četvrto mesto, Katarina Marković. Katarina je težila u svojoj besedi nekoj idealizaciji stvarnosti. Lepo i tečno je sve to iznela, sve svoje misli, ali u odnosu na prvu besedu, kada poredimo sa, znači pohvalili bismo zaista njenu drugu besedu i optimistični stav i pogled na stvarnost. Kad je u pitanju porodična sreća, da, ne, ti si joj govorila, oprostite mi, o ljubavi, da, o ljubavi. Ali kad uporedimo sa drugim takmičarkama, kada je reč o prvoj besedi, eto, to je bila malo lošija varijansu, recimo od trećeg plasiranog besednika, Milene. Milena. Oprostite, mi nismo zaista zapisali ovako komentare, mi smo usporim putem većali i iznosili svoje stavove. Milena, ti si govorila u drugoj temi, ti je bila o slavi. Da, o slavi. Pa ovako, ovdje imamo neki komentar, zaista si imala jednu dobro organizovanu kompoziciju kada je tvoj usmeni diskurs bio u pitanju i lepo si sve to iznela, običaj si povezala sa religijom na jedan zanimljiv način. Ajde, toliko za sada, pa ćemo popričati kasnije sa svakom ponosom. Drugo mesto. Malo dramatičnije. Dijana Žunac. Eto, jednim velikim aplauzom pozdravimo Ivanu. Finese su odlučile kad su ove dve takmičarke u pitanju. Šta da kažemo sada, a da se ne ogrešimo, jel tako? Imali smo kod obe takmičarke jasne diskurse, tečnost u izlaganju, empatiju koju su probudile u svima nama, nadamo se i u vama. Sugestivne su vrlo bile u svom izrazu, u maniru, koristile su u umerenoj dozi gestikulaciju, mimiku, dakle da ne odu u onu krajnost, u samu glumu. Nisu, bežale su od patetike, što je bilo zaista odlično, dakle ta emocionalnost je bila umerena, svedena, baš onako kao što nam svime i prija. Drugačije teme su odabrale kada je reč o ovoj drugoj besedi, tako da na osnovu toga smo samo finese gledali. Toliko za sada.